Ukoliko i vi u svojoj kući imate lamperiju iz 80-ih godina, ovo je par saveta koji bi vam mogli pomoći pri farbanju lamperije. Na prvom mestu je bitno da bilo da krečite ili farbate, prostor u kome to radite zaštitite. Znači koristite folije, kartone, novine, krep, traku i zaštitite što više možete. Za slučaj da postoje delovi koje niste u potpunosti zaštitili, držite vlažnu krpu pri ruci koje možete momentalno da obrišete ukoliko vam je negde kanula farba gde ne treba. Što se tiče vas samih, najbitnije je da zaštitite glavu, koristite neku maramu, kapu, šta god, pošto se farba sa kose jako teško skida. I jedan mali savet, pomoću rukavice za peeling možete lakše da skinete kreč ili farbu sa tela, ukoliko niste u potpunosti zaštitili telo kao što nisam ni ja na ovom snimku. Kod farbanja lamperije između četke i valjka i pištolja za farbanje, ja bi uvek izabrala pištolj za farbanje, pošto je mnogo lakša varijanta i apsolutno se isplati kupovina pištolja ukoliko planirate da farbate lamperiju. Razlika između ove dve opcije je bukvalno u danima. Kada farbate lamperiju pištoljem za farbanje, to ide mnogo brže, dok bi vam sa valjkom trebalo mnogo više vremena, prosto zato što između imaju brazde koju svaku morate da ofarbate četkom, valjak tu ne prolazi. U slučaju da koristite pištolj, još jednom ću ponoviti, obavezno zaštitite i prostor i sebe. Imaćete možda utisak da farba nigde ne kaplje oko vas i da je sve to ok i da ne morate možda toliko da pazite, ali pri korištenju pištolja verujte da gomila malih sitnih, ne znam ni ja šta su, delova farbe, pršti oko vas i bukvalno se lepi i za vašu kosu i za vas i za prostor koji niste zaštitili. Znači ako ne postoji karton ili šta god da ste stavljali, koristili pri zaštiti prostora, verujte da će završiti na tom podu ili na komadu nameštaja, znači obavezno sve zaštitite. Sledeće pravilo koje je jako bitno jeste razređivanje farbe. Ukoliko koristite valjak i četku, farba se razređuje prema uputstvu za razređivanje od proizvođača. Ukoliko je u pitanju pištolj za farbanje, onda to ide malo drugačije. Kod pištolja za farbanje farba se obično više razređuje, dodaje se veća količina vode, nešto veća količina vode, pošto sam ja u ovom slučaju koristila sve farbe na vodenoj bazi kako se one ne bi toliko osjećale u prostoru kasnije. Bitno je da se farba razredi do određenog nivoa, postoji posebno uputstvo kako bi mogla da prolazi kroz pištolj za farbanje. Ukoliko farba slučajno neće da prolazi kroz pištolj, sasvim moguće da farbu niste razredili kako treba i da treba da je razredite još više ili možda niste podesili mlaz kako treba, nešto od ta dva. Najpre nanosite primer, a potom farbu, znači prva ruka je primer, onda ide farba u jednoj ili dve ruke u zavisnosti od toga koliko vam je prva ruka ispala dobro. U mom slučaju to su bile dve ruke, prosto prva ruka, primer i prva ruka jednostavno nisu pokrile sve u potpunosti, a ja sam perfekcionista pa sam htjela ovo da mi izgleda baš dobro. Inače, moja lamperija je pre ovoga lakirana, od tada je prošlo jedno 15 godina, ali nije napravilo problem za postojanje nove farbe. Sledeće pravilo jeste farbanje ivica, znači ofarbajte prvo ivice četkom ili ako želite sa pištoljem koristite zaštitni karton koji ćete podmetnuti tako da vam farba ne ide na zid. Ovo pravilo vas spašava da kasnije nemate previše popravki, to jest da vam se farba ne prenosi na delove zida gde ne želite i da ne gubite posle vreme popravljajući te sitnice.
Sljedeće pravilo vezano je za stajanje. Ukoliko stajete, pravite neku pauzu dužu od 5 minuta, a pri velikim vrućinama to može da bude i manja minutaža, pištolj, odnosno onaj deo gde prolazi farba, obavezno potopite u vodu i nemojte da razmišljate ni trenutka, spasite sebe muke. Ukoliko farba zapekne, provešćete pola sata čišćeti pištolj, a u nekim momentima možda nećete moći da ga očistite. Tako da ne razmišljajte, potopite pištolj u vodu. Na kraju svega ovoga, najbitnije pravilo u svemu ovome je bezbednost vaša. Ukoliko se penjete na merdevine, komade nameštaja, bilo čega, gledajte da merdevine budu stabilne, da se pridržavate za zid ili šta god ukoliko je to potrebno. Ako ne možete da obezbedite bezbednost, nemojte ovo da radite. Nadam se da vam je ovaj video bio koristan. Ukoliko mislite da sam nešto propustila što je trebalo da navedem, slobodno mi pišite u komentarima. Ukoliko vam se video svideo i mislite da je koristan, slobodno ga lajkujte. A možete i da me zapratite kako biste me podržali u stvaranju još ovakvih videa na mojoj stranici Uradi sama.